Evo, vidjeli ste. Zašto vi ljudi neće da pričaju, ne znam. Nečim su nezadovoljni ili ne vole kameru. Mi prolazimo kroz Veliki Ivanovac. Nažalost, umrlica ima mnogo. Evo ovu gospođu ćemo sad uslikam. Gospođa, dobro jutro. Mogu da vas pitam? Treba mi Zoran, predsjednik mesne zajednice. Pa jedno, dve kuće iz ove krivine, s desne strane. Sa desne strane. Da. Vi ste odavde? Odavde sam rodom, a udala sam se. Da. Dobro. Sad radim u prodavnici. Hvala. Evo, ljubazna žena. Ko ne misli na auto, ono se gasi. Idemo dalje, tišina u selu. Zorana bi tu negde trebalo sad da nađemo. Rekli su kod krivine. Negde ćemo da stanemo, pa ćemo zovemo telefona. Eno jednog deka. Dobar dan. Ćao. E, čao. Ajde da te pitam, Zoran mi treba predsjednik mesne zajednice. Evo vamo nazad. Promašio sam. Malo. Ti si iz ovog sela beš. Aha. Ajde kaži mi, ti igraš šah u Pirotu, školski smo drugovi. Kako žive ovo selo? Šta da ti kažem, kao i sva sela. Ima li inicijative, ima li mladi da hoće da rade? Ma mladi. Hmm? Slavo mladi rade, ali je izumiranju selo. Hmm? Izumire selo. Izumire selo. Da. Pa gde su mladi? Pa gde su? Nešto je raseljeno, nešto beži. Škola u Jovanovcu i u Trnjani zajedno su išla deca dva razreda tamo, dva vamo. Pa to su ova deca, a ovi mlađi malo koji mogu da rade. Čekaj, de, kad sam ja bio dete, bila su tri odelenja. Eto. U ta dva sela znači skoro 100 učenika. Sad je spalo na 4 učenika. 4 učenika da, za dva sela? Da, možda da toliko ima u školi, ne znam da li ima i toliko sad. I ima možda još 2-3 koja idu u Aržanu ili u Pirotu. Ajde te pitam, ja radim projekat, to je za grad što je raspisao konkurs za medije, pa mi je tema jedna cipela u gradu, jedna u selu. Malo ironična, ti si pametan čovjek. Kaži mi, gde su ovi mladi, sa jednom cipelom u gradu i jednom ovde, hoće da pokrenu da rade nešto, neki biznis, da se vrate, ti koji su iz propalih firme? Ja lično mislim da je to propala ideja. Hmm? Na selu možda živi samo onaj koji je rođen na selu i navikuje da živi na selu. Znači, da bude... Pa dobro, oni su odavde pa su tamo radili? Da, odavde. Odavde, pa i ako su odavde, ali uglavnom žive više u gradu. I... Tamo formirali porodice. Pa čekaj, ali na selu mogu da recimo registruju gazdinstvo, da pokrenu biznis, može od toga da se živi? Prosečna veličina gazdinstva u Jovanovcu, ja mislim da je oko 3 hektara. Na 3 hektara, koje je na primjer u 7-8 parcela, da se postigne nešto ekonomično ne može. Znači tu nema perspektive za opstajanje na selu. Ali Veliki Jovanovac je bilo dobro selo. Pa bilo je, ja ti kažem veliko kako selo je bilo. I ovako bilo, uređeno. Bilo je puno ljudi, puno omladine. Sad nema. Sve otišlo. Odavde, ako pođeš... I koja su kuće nastanjene. Aha. Odavde nema 3 nastanjene kuće s ove strane. A s ove, tamo, bukvalno samo jedna. Ostalo što ima levo, desno, to je dođe... Je to izumrlo ili otišlo odavde? Nije otišlo i dođe ili leti ili dođe za vikend, ali to znači da je selo totalno prazno. Kažu seljaci, kad treba da stroji svinju, nema koji da mu pridrži. Za, kako kažemo mi, za zor, za man. Da. Znači kad bude gusto, nekom treba hitna pomoć i ovo, nema ko da mu pomoći. A ima li neko da se bavi stočarstvom, poljoprivredom, pa ozbiljnije malo? Ima 3-4 doma, znači ovo je ovde preko puta iz ove kuće. Aha.
On ima, ja ne znam koliko. A ovde je ovo lepo dvorište. Se bave oni načim ili... Bave se povrtarstvom. Eto. Pa što ako oni mogu, ako ovi mogu, što ne bi i drugi neko? A na to, to treba njega da odeš pa da ga pitaš kako mu je radni dan. Tu smo. Ti i ja, Pečiću. Mora da se radi. Da vidiš šta mu ostaje od toga. Ne ostaje mu ništa. Jel on svaštari, samo radi... Ili na većoj površini? Radi, ima plastenike, 2-3 i baštu možda ima na 15 akari i ne znam, kupus da li ima i nešto sve stari, onako, ima svinje. Ima li neki mlad da se vratio tu i da ima zemlju i da teo da pokrene nešto da radi? Nije mi poznat. Ima li tako? Ne. Nema. Znači svi ovo će upirati? Svi beže, koji gde, samo dalje od sela. To što se poštapaju ovde, to ti je... Luki voda, ništa. Hvala ti. Nešto za hranu. Hvala ti.